Danas sa vama delim recept za predivan, osvežavajući i zdrav slatkiš koji se ne peče. Trknite do pijace dok još traje sezona kajsija i obavezno isprobajte ovaj recept. Fenomenalna stvar je što uopšte ne morate da palite rernu po ovim letnjim vrućinama, a priprema je jednostavna. Hajde da pređemo na posao. Za prvi deo i samu osnovu kolača bit će nam potrebno ovsene pahuljice, orasi, bademi, med i kokosovo ulje. Prvu secku ubacujem ovsene pahuljice, bademe i orahe i sve zajedno dobro sameljem. Inače, orah i bademe sam prethodno potopila u vodi preko noći, jer su tako mnogo ukusniji, prijatniji za stomak i lakše se seckaju. Kada dobijem finu teksturu, smesu prebacujem u činiju. Sada joj dodajem 1 kašiku meda i 1 kašiku kokosovog ulja. Kokosovo ulje možete ostaviti malo na sobnoj temperaturi da omekša, jer će vam tako biti znatno jednostavnije za rad. Sve to lepo umešam dok se sastojci potpuno ne povežu. Zatim ovu smesu prebacujem u kalup za mafine. Ravnomerno je rasporedim, a mera je idealna za tačno 6 mafina. Smesu zatim dobro utisnem kašikom kako bi podloga bila stabilna. Naravno, možete koristiti dno male čaše ili šta god vam je pri ruci što može lepo da utisne i poravna smesu. Tako pripremljenu podlogu sada odlažem u frižider da se dobro stegne. Tamo će odmarati sve dok ne napravim drugi deo, odnosno predivni fil od kajsija. Za drugi deo, odnosno kremasti fil, pripremite kajsije, cottage sir, pavlaku, med, indijski orah, kokosovo ulje i limun. Kajsije prvo seckam na baš sitne komadiće i pripremam ih za kuvanje. Inače, umesto kajsija ovde možete koristiti i neko drugo voće, poput jagoda, malina ili kupina, ali ja sam se ovog puta odlučila za kajsije jer prosto obožavam njihov miris i ukus. Kajsije pržim na umerenoj vatri dok potpuno ne omekšaju i ne postanu baš kašaste poput finog domaćeg džema. Moram da vam kažem da miriše fenomenalno. Obožavam ovaj miris u kuhinji. Sada sklanjam tiganj sa ringle i pustam ovu voćnu smesu da se potpuno ohladi. Za to vreme pripremam limun, izrendaću koru i iscediti sok iz 1/2 limuna. Prelazim na blender. U njega ubacujem cottage sir, indijske orahe, pavlaku, 2 kašike kokosovog ulja koji se umeđu vremenu otopio, 3 kašike meda, rendanu koru i sok od limuna. Na kraju u blender dodajem i polovinu našeg ohlađenog džema od kajsija, dok drugu polovinu čuvam za kasniji preliv. Sve to zajedno dobro izblendam dok ne dobijem svilinkastu kremastu teksturu. Nakon hlađenja u frižideru vadim kalup sa podlogom i dodajem drugi sloj. Ponovo smesu ravnomerno rasporedim preko svih 6 mafina. Poravnam i vraćam nazad u frižider na sat vremena da se sve lepo stegne. Nakon sat vremena hlađenja na red dolazi čokoladni sloj. Preko fila dodajem otopljenu crnu čokoladu sa 74% kakaoa. Kolačiće još jednom vraćam u frižider, pa ih ostavljam preko noći ili na najmanje 6 sati da se sve lepo stegne. A ako želite, možete ih pre samog vađenja iz kalupa prebaciti u zamrzivač na 15 do 20 minuta kako bi ispali savršeno uredni i spremni za serviranje. I stigli smo do najlepšeg dela, degustacije. Pažljivo vadim mafine iz kalupa. Preko čokolade dodajem po 1 kašiku onog čuvenog džema od kajsije, a sve to vizualno obogaćujem sa 2 sveže borovnice i 1 orahom. Ukus i miris su fantastični. Savršen spoj kremastog sira, osvežavajućeg voća i bogate čokolade. Zato požurite, iskoristite ovo predivno sezonsko voće dok ga još ima i napravite ovaj lagani, zdravi slatkiš bez paljenja rerne po ovim vrućinama. Ako vam se svidao ovaj video, obavezno ga lajkujte i zapratite moj kanal za još brzih i zdravih recepata. Prijatno!